Pozdrav ljudi, drago mi je što gledate našu seriju Pukle opanke. Izbačeno je znači preko 40 epizoda, pišete tako komentare, ali evo sada u ovoj objavi možete sve napisati komentare, dobre i loše, da li vam se to sviđa, da li idemo na pravom putu ili smo malo zalutali. Tako da slobodno komentarišite, lajkujte i tako da nekad u nekoj epizodi koja dostigne 20-30 hiljada pregleda nema 100-200 lajkova. Nije mi jasno zašto ne lajkujete, to vas ništa ne košta, a nas taj lajk rangira na YouTube kanalu gore prema više pregledima i to. Dobar dan, pozdrav i od mene. Želim ja svima da se zahvalim ko gleda našu seriju. Ko ne gleda našu seriju, mislim ko nije upućen, naša serija se zove Pukle opanke. Emituje se samo na YouTube kanalu Mega Istraživač. Postavili su nam dosta pitanja, ljudi pitaju na kom kanalu se na TV-u emituje, ne emituje se na TV-u, samo na YouTube kanalu Mega Istraživač. Ovim putem želim da se zahvalim stvarno svima koji stvarno našu svaku epizodu gleda. To je naša serija, mi smo ljudi amateri, mi nismo nikakvi profesionalni glumci. Mi glumimo ono što nam padne na pamet. Znači, to su neke scene iz života koje su nam pričali naša baba, dedovi, tetke, strine, ujne. Neke scene smo, a nešto smo sami osmislili. Tako da ovim putem želim da nam napišete u komentarima da li vam se sviđa i šta vam se ne sviđa, šta možemo da promijenimo. Stvarno nas zanima vaše mišljenje. Također, znači, pišite nam, ovaj video koji sada pravimo je namijenjen baš za takvu stvar povodom serije Pukle opanke. Da li ubrzo izbacivamo epizode, da li želite svaki dan epizode, da li želite jednom sedmične epizode. Znači, evo, ovaj video pravimo da se s vama kao našim gledalcima dogovaramo, jer vi ste naša publika, zbog vas to i radimo, ne radimo sigurno zbog sebe, da se mi smijemo, ne da svi nasmijete, mi nešto i zaradimo. Tako da, slobodno uzmite našu tu seriju, podijelite po vašim društvenim mrežama, tipa Instagram, Facebook, TikTok, već koje imaju te društvene mreže. Mi tih društvenih mreža nemamo, tako da ih i ne dijelimo, pa ako vi budete imali neke velike te svoje prijatelje po tim društvenim mrežama, vi uzmite pa i podijelite, to vas mi zamoljavamo. Jako zahvalni, da. I još možete da pišete u komentarima ako želite vi, ako imate neku scenu iz svog života ili ako ste čuli neku scenu koja je smiješna i zanimljiva, da nam pišete da mi to snimimo, da odglumimo. Mi imamo dosta ideja, ali možemo da učinimo i tu. Jer neko bi volio, na primjer, nešto što se nekad prije desilo pa mu smiješno, da nekome ispriča, to neko odglumi da ponovo vidi. Eto. Tako da, ljudi, iskoristit ćemo mi ovaj video, a iskoristite i vi da kažete, až u ovome ćemo pregledati sve komentare, i dobre, i loše, i pozitivne, i onda ćemo to nekako sagledati, da vidimo da li želite da snimamo dalje tu seriju. Svaka epizoda, ja bih želio da dostigne bar preko 50.000 pregleda, da bi to bio znak neki da se to vama sviđa i da se to nama isplati. Tako da, od nas toliko, pišite u komentare, lajkujte slobodno, ništa vas ne košta, to vam jedan ovako stoji lajkić, njega samo pritisnite gore u ćoškić, ovako stoji lajk, njega pritisnite, lajkujete, to nas dalje diže gore u rangu. Po pregledama, zapratite naš kanal, znači sve, ništa vas tu ne košta, piše tamo subscribe ili zaprati ili preplati se na naš kanal, piše, vi samo to kliknete, to vas ništa ne košta, a nas mnogo gore rangira. Tako da, još jednom veliki pozdrav od YouTube kanala Mega Istraživač. Ćao!